недзельовим телевизийним магазину поинформуеме вас о чим беше доване на 9. порядне Схадски национално совиту Руснацох, а тижи на Схадски организационного одбору Костельникове јешењи. У части о пољопривреди будземе емитовац прилоги о продукцији орехох и о шатви жита. Делегација за Украини нашчивела културно-просвитне друштво Карпати у Вербаше. Телевизijni magazin na недзелju na 20 годин. Po zakončenju televizijnog magazina u nove emisiji Široki plan zo sostami zo z Ruskog kulturnog centru zo z Novog Sadu budzeme bešadovac o označovanju 70 ročnici isnovanja toho našoho društva. Široki plan na недзелju na 21 годину.